U smehu je sloboda. Ne samo vitalnost i zdravlje, nego je u smehu sloboda. Svaka eventualna duhovitost je samo duhovitost na svoj račun. A ko može na svoj račun da se šali i da se sprda, on nije rob ega. Njegove predstave su hvaljene, izvode se uvek pred prepunom salom, prati ih aplauzi i ovacije i godinama su na repertoarima. Sa njim nikada nije dosadno, jer oko njega je uvek i komedija i drama. Reditelj Jagoš Marković je majstor tananih emocija i jakih pozorišnih strasti. Temperamentan je, duhovit, iskren i duboko posvećen svojoj profesiji. U svet pozorišta ušao je sa 12 godina. Imao je samo 20 kada je diplomirao režiju na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. U Narodnom pozorištu tokom karijere režira najznačajnije naslove svetske i domaće klasike. Dela Molijera, Ljubomira Simovića, Nušića, Jovana Sterije Popovića, opera Rosinija i Verdija. U drugim teatrima u zemlji i inostranstvu režirao je do sada preko 50 predstava. Među najznačajnije ubraju se komadi Šekspira, Vlaha Stulića, Krleže, Aleksandra Popovića, Biljane Srbljanović, Pirandela, Bergmana. Režirao je i u Rijeci, Splitu, na Dubrovačkim ljetnjim igrama. Često radi u Crnoj Gori, u Podgorici i Tiftu. U švedskom kraljevskom pozorištu Dramaten, povodom jubileja tog teatra, režirao je Strindbergovu kraljicu Kristinu. Dobitnik je gotovo svih značajnih nagrada i priznanja. Svojim specifičnim, burnim i raskošnim pozorištem Jagoš izaziva i provocira. On nam, kaže Ljubomir Simović, stare i poznate stvari otkriva kao nove i nepoznate. Jagoš radikalno i sa najvećom smelošću tumači metaforu koju nalazi u tekstu. Ima poseban ključ za tumačenje mediteranskih drama. Uradio ih je desetak, ali je njegova Kate Kapuralica sa glumcima Somborskog narodnog pozorišta bila čudo neviđeno, sa malo reči i mnogo mediteranskog duha. Svet bez ljubavi za njega je kao u njegovoj predstavi skup, samo isušeno, slano i jalovo morsko dno. Lukrecija Iliš Dero donosi mediteransku radost igranja, a ansamblu Jagošu čak 9 Sterinih nagrada. Filomena Marturano je o porodici i strasnoj ljubavi. Jagoš Marković veruje da je svaka dobra komedija u isto vreme i tragedija. Za njega je Molijerov Uobraženi bolesnik metafora za bolesno društvo, ali i ključ kojim otvara sve slojeve ovog komada. Kaže i da predstavu uvek režira iz umetničkih razloga, ne zbog aktuelnosti, već zbog lepote koja će promeniti svet. Dva su udara važna. Prvo, vraćam se iz škole, ne znam, prvi, drugi, osnovne, i ne znam da ima dečje pozorište. To je ono u suterenu, ja vidim neke prozore sa rešetkama ovako uspod i čučnem. I stvarno dole drugi svet, bajka, magija. Ja sam ostao na tim rešetkama. Ko zna koliko, potpuno sam izgubio pojam o vremenu. Moji su se kući i brinuli. Ja sam ostao na tim rešetkama još uvijek. A drugi, koji je bio potpuno stvarno neko iskustvo, ne znam koji sam razred, tek početak škole i povedu nas da gledamo Dunda Maroja. I već ono uzbuđenje od ulaska u pozorište. I Petar Tomas je izleteo pred zavesu kao pomet. Ono plemeniti, dobrostivi, skupe, puče, slavni, mudri. I mene, ja ne znam kako drugačije da kažem, nego da me je stvarno udario grom. Ne umem da govorim o tim krajnjim iskustvima. Potpuno sam postao opsednut. I onda sam tražio po knjižarama tu knjigu i onda sam što došao u Beograd. Išao od knjižare do knjižare da nađem Dunda Maroja. I ja nađem, a nisam znao da je ovo adaptacija doktora Marka Foteza i nađem original, ono ništa, nema tako. Držić, malo komplikovaniji original. I to me je stvarno odredilo. Sam prvo bio glumac amater, pa sam onda tražio da režiram, pa sam režirao, pa sam neko svoje pozorište napravio i onda je došao taj prijemni, ja sam diplomirao s 20 godina. Hvala im što su me prijemili.
primili su me ono sa svim desetkama kao zvezdu, a onda je počelo pravi rad, zapravo subjektivno za mene i mučenje. Ali to je veliki pedagog Borina Prodanović i Svetozar Rapajić. Sve su me naučili. Jako važna za mene Mirjana Miočinović. Jako, ja sam, naravno nisam išao na predavanja sva, ali na Miočinovićke na predavanja taksijem, na svaku reč. Bili su veliki profesori Klaja, Jovan Hristić, mislim, Selenić, to je velika priča bila. Je li to mladi Romeo? Da, bre, niko je Romeo! Da ga vidim! Akademija i rekao sam što, a posle samo mi rastupite. Ja, ona me naučila sve ono drugo. O pozorištu, o trajanju, sigurno ne bih trajao da nisi imao tu neviđenu sreću i tu čast da me ona uzme pod svoje. Ona je vikala na mene. Znala da vikne, znala da... Ali ja sam znao ko mi govori, ja sam bio egzaltiran što sam u njenoj blizini, ja sam... Ja sam znao ko mi govori i Boga mi sam umeo da poslušam bespogovorno, verovali ili ne. I možda me to spasilo u životu. Koliko god da sam svoj i neposlušan, bio i ostao, ali miru sam slušao. To je čudesan grad. To je spoj Mediterana i Balkana. Sve te boje života, svi ti mirisi. Pa vi to i u Melosu čujete pod Goričkom, vi čujete Kseniju Cicvarić, pa to je nestvarna. I to je isto sad u modi da se priča građanska, pa nego koja nego građanska. To je stvarno bila moja Podgorica. Nek te rani ko te plaća, dušo prodana. Kome plaća? Ko te plaća? Ko te plaća? Onaj što ti gura marke u džepove da se biješ policiji s milicijom, ko najgori ološ! Ko najgori ološ, Mirjana! Ti si ja tukao, ja sam samo vikao! Ti si vikao, jeli? A u ime koga si ti vikao? Ono je nekad bilo za mene i hram bezbedan od nedaća sveta. Ono je nekad za mene bilo i stakleno zvono koje me štiti, priznajem. U nekim trenucima, bar u mojim mislima, bilo je, i to nije lepo, ali ja moram da priznam, bilo je i mesto gde hoću da se izborim za svoj kvadratni metar pod suncem. Znate, to dete od 20 godina koje hoće da se ostvari, taj život je tutnja u meni. Ono je bilo za mene nekad puno toga. Znao sam onako u mladosti da uđem tužan u onom đubretarcu i da se zabijem i gledam neku predstavu. I meni toplo. Meni prestanu brige. Tamo vreme ide na neki drugi način. Sećam se Koštana u Narodnom. Ja uđem i meni divno. Ili Butterfly je jednom bila. Ja dođem, ona peva Goca Jeftović divna, ono u Beldive Dremo. Ma ode muka, čoveč. Stvarno sam se vukao, a umeo sam u mladosti da se tako rasparam u neku melanholiju. Stvarno mi je pozorište bilo i da se ogrejem. Pa ja sam sad, kad su nas zatvorili ovo u ovo vanredno stanje kada je bilo. Ja sam sad znao da odem u pozorišta moja. Zatvoreno. Odem tamo ispred, sedim, pušim. Ili uđem unutra. Pravde.
tamo ima dubokog smisla. Tamo nema smrti. Tamo se mrtvi klanjaju i mi im aplaudiramo. Tamo vidiš i osjetiš i doživiš i proživiš što je najvažnije. Najmanje taj mentalni nivo. Ti proživiš, identifikujući se sa njima, ceo život. I tebi se složi, ti imaš osjećanje smisla i onog zašto. Tamo ima smisla. Ne govorimo o ovim političkim skečevima. I to sve, i to postoji. Ja govorim o velikom teatru, pravom. I ima još nešto, to je malo rizično o tome govoriti, jer ja... To je isto tajna, to je vreme, način. Ovaj sat sigurno nije tačan, on je relak. To je... Tamo vreme ide na drugi način. Pišite ugovor! Ćao! Što sam rekao? Kad dođu glumci, tad počinje. Ali da vam kažem nešto. Ni to nije kraj. Znate kad nastaje to delo? Kad dođe publika. I između publike i scene. To između, tu je predstava. Jer publika kadrira sobom i svojim emocijama i svojom energijom ono što je njeno i tu se to pravi. Ta tematska ide na osnova, bez koje nema ništa, i taj TZV koncept. Sve to normalno mora. Ali toliko se u ovom vremenu daje značaj tome, a to ništa ne mora da znači. Jer ja sam se naslušao fantastičnih koncepcija, ništa nigde predstavlja. Ja sam gledao ljude da pođu u neki rad sa skromne dve rečenice, jer to je njima zamajac. Pa napre čudo. Malo živimo vreme tog koncepta, teze, koja dobro stane u neki eventualni intervju. A to je zamena teza. Predstave se ne prave ni s prijateljima, ni sa tezama, one se prave s glumcima. I tu počinje to zbog čega publika dolazi i po šta publika dolazi. Ne razumem. Stojim tako obdan između dva paka. Paka na zemlje i sunčeva paka. Ja sam siguran da su tu velike istine o nama i da su tu formule našeg postojanja. Sigurno. U tim velikim delima. Tu... je sve to zapisano. I to radi, i to te melje ko zanatljivi, to te i melje ko mladog čoveka, to te i usisa, to te i izbaci, ali ti da. Ti stihovi kad uđu u tvoje biće, oni rade, oni te... Kad sam ja radio prvog Šekspira, mislim da je to bio San letnje noći, sa 22-23 godine, pa posle Rom i Julija, to je... Ti nisi isti posle toga. Onda si u hramu. Šta je to, Montagi? To nije ruka, noga, ni mišica, ni lice, ni ti mašta od čoveka. Šta se drži me? Ruža bi davala slatki miris, pa ma kako je mi zvali. I Roma bi da se ne zove tako zadržao svoje savršenstvo i bez tog imena. Meni to je ovako. Ja idem od note do note, od reči do reči. Ja gledam njega da odgonetnem. Ja naravno mislim na ovo vreme. Ono je tu. Ja sam čovek ovog vremena koliko jesam. I to je opet deo dara. I niti se ja bavim svojim imaginarijumom, niti ja, ne daj Bože, njih smeštam u svoj, Bože, niti ja. Ja to samo tako čujem, autentično, ja to tako eventualno interpretiram ili tumačim i to mi se čini pretenciozno da kažem. To je tako kad si iskren. Obraz mi oduze, oduzela mu se, da Bog da ruka koju je to napisao. Ne umiri se, Boga ti. Kako da se smirim? Kako? Mnogo je našem palanačkom, provincijalnom, primitivnom duhu mnogo lako pocenjuju naše pisce i kao mnogo mi cene neke što su ih preveli više nego ove naše velikane. Pa znate šta je Ljuba Simović? Pa to nema na planeti Zemlji. Nema drame kao što su Šopalović. Eto, samo sam uzeo nje. Na planeti Zemlji nema. To ne možeš da dosegneš. Znači, isto se sve režira. Mislim što je možda malo teže,
naše moraš da budeš strožiji prema sebi, jer te zavede boja koju misliš da znaš. Nisam ja negovala svoju lepotu za lopatku! Treba te vi opaliti, palite mi te! Sica sam naša za podložene provincije! Sica sam slepo! Ne mora ti ja pokaže! Ko je slepa? Glumi te na neko drugo mesto, a ne ovde! Si mu po krvi, kao po kišnici! Pola sa Srbije u crno zavilo, a oni glume! Oni su sigurno bolje deo naše stvarnosti. I sigurno su čedni, i sigurno su čisti. Sigurni budite da je to golubija duša. Sigurno. I ne mogu da podnesem te priče. To je laž, te osuje tamo. To je netočno. To me stvarno vređa. To nije istina. Čisti su. Čedni. Verujući. Ulanno vecchia nove strade, non posso vivere da me, oggi rimane. A eto, reći ću, tada su mi nudili po Beogradu neke velike naslove, predstave, velika pozorišta, a ja sam samo govorio, ne, kate ili ništa, hoćeš da mi daš kate? Ne dam. I ja odem u Sombor, u provinciju napravim. Odbio, nisu mi dali. I ja odem za sobom i napravimo to što smo napravili. Znači, mora se biti svoj. Ko bi odbio, da ne govorim koja pozorišta, tada i sada, klinac, i koje velikane. Užasno sam se trudio i mobilisao da to bude svaki put različito, da ne bi jednu istu predstavu vrteo. Mene malo ljuti kad vidim da neko jednu istu predstavu pravi kroz razne tekste. A naravno što sam se trudio kroz taj Mediteran, to je mene mobilisalo da, i vidite, da izbegavam da ga radim. Baš zato što sam, ja sam to sebi dužan, da bude drugačije. Jer na kraju dođeš da je najvažnije ono što si sam sebi dužan. Šta ti vredi ako ti nisi zadovoljan? Kad je došao skup, ja sam rekao, kako ću ja ovo? Nisam baš nešto uživao mnogo u tom tekstu koji je grandiozni, ali nešto sam bio u nekom neraspoloženju i sve mi je to, ali ja rekao, šta ću s ovim da radim? I ja shvatim da se oni toliko ne vole, da je more presušilo od te neljubavi. I ja shvatim da tu nema mora, da tu nema života, da tu, rekao, ja ću to na dno mora, suvog, nestalo more, sve ona so, tu je onda Đurđa moja predivna, Cvetić. Priđe i šapne mi, kaže, izrežirao si kraj skupa. U baraci smo radili, radilo se Jugoslovensko. Kaže, isto kao kraj Kate Kapuralice. Ja kažem, jesam, priznam. Zna se da ne, rekao, ja Đurđa ne mogu drugačije, to proističe iz teksta. Ona kaže, možeš. Rekao, ne mogu, ona kaže, možeš. Ko zna koliko nisam spavao i došao i napravio drugačije. Hvala joj za to. Najgore se bojimo iz kapine, da on ne pridobije oca. Stari je slab na njega. No neće im upalit! Da znam da moram upalit! Vas svije pravi toga! Crko, autobus, jadnog teatra, te tada i mi stopom došli od pola puta. 9 sterija, ali tad su te sterije nešto značile i to je bilo, i pa Ljuba Tadić, predsednik žirija, pa... Mnogo je to, to više nema taj značaj, to vreme je iza nas.
Da, Lukrecija je bila zarazna. U jednom trenutku na nekom gostovanju merili smo aplauze. Ali mi smo bili mladi, mi smo se plašili tog uspeha, kad je bilo ono sa Kate. Jao, ne smijem li da pričam. Mi uopšte nismo uživali. Ja sam se plašio toga, mene je to duboko uznemiravalo. I bio sam u pravu, ja sam znao da je to veliko iskušenje. Ja sam osjećao da svi ti aplauzi i sve te nagrade i ludilo publike za karte i... Ja sam znao da sad sam ja na ispitu, sad ako upadnem u zamku profesije i života koja se zove ozbiljan uspeh, da sam gotov. A link sa Darom prestane onog časa kad počnemo da mislimo da nešto sebi služimo, da smo var gotovi. Gotovo. Kolike smo videli i ispratili. Ja se i sad plašim da ovome govorim. Evo, ozbiljno vam kažem. Jer to je zamka profesije. Komedija gore. Dole. Je uvek drama. Dole je uvek pakao. Je li jasno što sam teo da kažem? To je sad stručno i onda izađe eventualni nismeh. To sam ono definitivno naučio kad smo radili Sumnjivo lice u tim scenama Veličanstveni Glogovac i Seka Sabljić. Predivna. Ja sam vidio koliko iz dubine to sve mora da. Uvek dole samo drama. Mi smo teške reči govorili u analizi. Humor dođe. Ali i to ti opet ako imaš ili nemaš. Ne možeš na silu ništa da se trudiš. Ja bar pozna kog od nas da mu reče. Bio sam ja baš pred smrt da ga obiđem. A on kad me vidi... Mi živimo užas. Mi živimo užas, mi živimo neslobodu, sve su vrednosti srušene. Ja se izvinjavam što mračim, izvinjavam se što nemam ništa lepo na tu temu da kažem. Iskreno se izvinjavam, mislim da i to nije okej da se mrači, ali ovo je ono, odavno već pričam, te apokalipsa kulturnih vrednosti, ali ovo je sada već, ne znam, ovo je sad pitanje opstanka. Ja govorim ovo sve iz sfere kulture, mediji, ovo što rade mediji, to je ozbiljna odgovornost. Zašto plaše ljude? Zašto ne daju gram svetlosti? Mislim, ovo je mnogo na celom svetu, ja pričam i kod nas, ova poruka, pa čekaj, pa krivica, bacanje krivice, bacanje brige, straha, pa šta dajemo jedni drugima? To su otrovi. To se ne sme da radi. Ovi mediji. Život ima vreda se slavi. Takav kakav je, težak. Divan. Ja sam u čudu, nadam se da ne osuđujem sada nikoga, ali u čudu do koje mere ljudi pristaju da žive bez slobode. A bez slobode, apsolutno nema života. Ozbiljni su ovo ispiti za svakog od nas.
i moramo veliku odgovornost da uzmemo sami za sebe. I ko pre shvati da mora odgovornost da uzme u svoje ruke i da je odgovoran. Nema slobode bez odgovornosti. Ovo dete je grozno. Jer ja, mama? I ti, ja sad se utrpavaš i uvijek se o tebi mirna! Molema! Šta mene čeka? Ja pričam privatno sad. Ne čeka me mladost. I radujem se onome što može da dođe u mom privatnom životu. Nadam se da ću, voleo bih da budem jedan dobar deda. Meni mladost nije bila laka. Ne nešto da se ja žalim, da neko, ja sam sebi sam bio težak. Meni je eventualno sazrevanje nikad dovoljno, ali meni donosi da je meni bolje. I ja volim te dane što dolaze. Aleksa! Opa! On ima vizit kartu, a ja nemam! Znate kako je, gospodine kapetane, on je bio žandar u Beogradu pred ministarskim vratima. Dođe vidim, dođe vidim. Aleksa, Žunić, Sreski, pa je li on normalan, gde se javno kaže da si špijun? On kaže, dok je krio ništa da dozna, a sad mu svi govore jedan protiv drugog. Ma šta priča? Podgorička je priča. Sreli su se dvije na pjacu i ovi stalno bili u problemima, užas. A sad puni ceger i ona veli, aljovice, vi isplivaste. A ova veli, dosta smo ironili. E, tako i ja. Dosta sam ironio. Thank you.